Ćao svima, danas jedan kratak ali sladak klip. Kao što ste videli u naslovu, pričamo o Srviju, ali neću da vam pokažem kako se zaobilazi, zato što iskreno i ne znam. Znam da prvo uopšte nije ni moglo, sada verovatno postoji neki način, ali to je totalno nebitno i ne treba da vas zanima. Zašto? Zato što nemate nikakvu potrebu da koristite linkove koji imaju Srvi. Zašto? Sve što se krije iza takvih linkova može da se nađe ili na torrentu ili jednostavnom Google pretragom. Nema potrebe za takvim linkovima. Odmah da vam kažem, recimo ja sam na internetu pa velika verovatnoća mnogo duže nego ti. I nikada do sada nisam imao potrebu, nisam uopšte nikada i naišao na takav neki link sa Srvijom. Ja ne znam zbog čega vi uopšte imate toliki problem. Verovatno zato što, ne znam, hoćete skinete, lupam, Sims 4 i to idete na Google i upadnete na neki sajt, mislim, Sims 4 se traži na torrentu. Tako da, kao što sam rekao, nema nikakve potrebe. E sad, neko će kaže, ali imaju one neke stvari koje ne mogu, tipa Facebook hacker v.1385. Mislim, u tom slučaju i zaslužuješ da se zezaš sa Srvijom, zašto je tako naivan. Dakle, kao što sam već rekao, Google, torrent, ne treba vam Srvi, nemojte budete naivni i to je to.